bre ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Tuta Bugarin i sa nama je tu moj brat. Danas smo tu sa novom igricom koja se zove Roblox. Kao što vidite, ovdje imaju neki razni mostići. Kada uđemo unutra imamo laki blokove. Laki blokovi su ovdje veoma zanimljivi jer prosto možete dobiti bilo koju stvar. Prva stvar koju sam ja dobio je ova puška koja ne radi ništa. Da vidimo što ćemo sad dobijemo. Marko, postao sam kapetan Kuka. Evo neki sam. A ovu pušku... LOL! Ne, gdje mi je to? Gdje mi je ranac? Inventar, etak. Marko, pogledaj. A kako se ovdje ništa nije? Pa... Ne može se ništa nije, samo da lupiš. Tako ništa je. Brokno sam. Evo ga neki lik. Opa, ovo od kapetana Kuka bije. A ne, lik me zaledio i ubio me. Znači imao je, ne znam nije što imao. Neka kao kanđe zaleđene. I sa time me ubio. Marko, gdje si ti? I šta imaš? Ti imaš brate pušu. I neki sad. Sad koji ti menjao delo. Da. Znači ja sam postao najjači ovdje. Ja imam drveni mač iz Minecrafta. Evo, ubio sam tog lika sa kanđama. Idem ka sredini, inače ono crno u sredini je glitch blok. I ako dobijete veoma puno stvari. Marko, gdje si ti, bar dođi. Evo ga, Mare Messi. Što valikuša uradila upravo. Ima mač smrti, brate. LOL, bari mi. Evo ga ovaj lik što ću da ga ubijem. Pa ti jednog lika juriš već 10 minuta. To je ajde 2 minuta. Juri jednog lika da ga ubijem. I ubi tu likušu. Marko, možeš da stojiš, inače ti puca tu da držiš da hodaš. Kilao si. Dobro. Ja sam ovdje... Joj. A kad se dobio blok? Koji blok? Aj. A vidiš da ima tajmer, kad prođe taj tajmer dobijaju se. Inače pišemo na blokovu u sredini, sad ću vam to i pokazati. I dobio sam katanu, zelenu katanu. Mađu. Vidiš taj tajmer? Ljudi, sad ću vam da pokažem. Kada istekne taj tajmer, dobiju se ovi blokovi. A za glitch blok, vidite, ne piše, ne zna se kada će se dobije. O, za 10 sekundi se dobijaju ovi blokovi. Evo ti jesi tu to? Jesam. Evo ga, ja sam uzao ovaj blok, Mare. Ovaj rainbow. Dobio sam 2 puške. Oh my god, eksplodirali ste svi. Imam pušku iz Minecrafta koja puca lasere. Ali ova puca RPG, brate. LOL, šta je ovo? Neke bombe. Neki klaviri lete, ja ne znam šta se ovdje dešava. Brate, ja sam za malo ubio samog sebe. Ok, ova puška s laserima ne radi apsolutno ništa. Ali je to ova sa granatama, brate. Nemoj mene pucaš. A ne, to si ti, beži, granata. Imam ja bombu glisat. Bacit ću je tamo. Ne, ko? Ja letim. Ja sam umro. Pazi, ova likuša sa mačem. Ima mač smrti, bukvalno je mač smrti. Možete ubije lagano. On dobio sam ja neki sat. Šta? Ja sam postao viking, Marko. Ovo sam od uvijek hteo. Da postanem viking. Ok, Marko, morate se čekaš da se reloada. I da, ti ćeš samog sebe da ubiješ sa tom bombom. Kako? Znaš gdje se to postavlja? Ovdje pored glitch bloka. I kad neko stane na nju, on eksplodira. Tako da stavljaju tu oko glitch bloka. Tu. Vidiš ti, ja sam zgazio i sad mi se belo. To jest ti si zgazio. Ti treba da gaziš po tome da bi nama bilo belo. Izvinite ljudi, ali ja njemu moram da objašnjavam jer on nikad pre ovo nije igrao. Koga zavravam, igrao je 85.000 puta. Opet si me još omutio. Elo. Ja sam se morao.
Da, neću više glumim patkadaču. Ja sam da. Ok, ne znam šta sam. Pola sam patka, pola kostu. Denisek. Nemoj mu ubiješ. Ok, ja ću... Lol, šta je ovo? To je štap za koji možeš da udariš. Ne, lol. Moj brat je dobio štap za dede koji može da udara. To je, verujte mi, najjače oružje. Ugrici. Eno ga neki brate s dinosaurusom. Ja sam princeza postao. Ja ću igram iz prvog lica, lakše mnogo. Napad! Ok, da, Marko, ja sam princeza. Moramo priđeš. Liče, udari ga. Pazi. Ima i on. Ubio sam ga. Sorry, ja sam tebe. Pa šta ću ja kad imam princezin mač? Pogledaj, i srcić izlazi iz njega. Ja sam prava princeza. Lol, neki... Evo. Lol, gledaj što sam dobio. Marko dobio neki crveni mač, a ja imam princezin mač. Hoćeš ti da igraš iz prvog lica? Hoćem. Ok, Marko igra iz prvog lica, ja imam mač sa srcima. What? Nadam se ću u ovoj epizodi stigne ovaj glitch blok i da ću ja uspjeti da ga pokupim. Pošto bi to Šta je ono srce veliko? To je balon. Možda se sedne u njega i da ga jašemo. Gdje si tu to? Glitch blok! Ti si uzeo glitch blok. Pogledaj sad inventar. Šta? Neki bug. Inventori. Šta sam sve? Idi još dole. Marko, idi u inventar. Ovdje sa strane. Liče, uzeo sam glitch blok. Marko, ne diraj! On nije normalan, ljudi. Pogledaj šta sve imaš. Liče. Pogledaj, možeš još nešto staviš dole. Ja bih ti preporučio ovo. Rainbow carpet. Ljudi, ladno je dobio... Ne, ubijate lik, brani se. Nemoj da umreš. Brani se, udri ga. Gdje je lik, brate? Ubio te. Imao si sve one stvari i lik te ubio. I više, nemam ništa. Da. Ljudi, osvojio je glitch blok. Vi ne znate što imam sve imao. Ok, a nije ti ništa glitch blok, bate, kad imaš katapult. Ok, katapulte. Ko laže dugom? Gdje je onaj? Onaj leti. Ok, ovaj moj katapult je lup. Ne ću samo da stavim kod glitch bloka. Pa, to je i poenta. Stoj ti samo tu, ja ću vas gađam katapultom. Nemoj mene. Pa gađam samo po sredini da niko ne sve da mu priđe. Bombarduj! Hoću ja priđem, hoću da pipnem tamo. Nešto ubijalo s neba. Ok. Nešto mu bilo s neba, neke munje. Ljudi, ako hoćete još ovog Robloxa, napišite u komentar. Obilite. Evo ja sam uzela laki blok i... to bi se najveće oružje ikada. Letvu sekser. Znači, ova letva sekser... Ko gađa s ovim gromovima? Šta imam, brate, neke patike. To ti za trčanje. Da brzo trčiš. I neke ptice. Ja sam isti ko Master Yoda. S ovime. Dođi, liče da te... kako ovaj čovjek ne umre? Bacam ptice! Pa ne baci ptice, bre. Te ptice će da ubiju svakog. Evo, jedno sam ti upravo udario. Evo, i kako da pobedimo ovog lika koji gađa sa neba, brate? To ovaj Denisek, brate. Gađa s neba. Ja bacam ptice. Marko, kit ubica se uplavo zaglavio na drvetu. Ekser! Ok, umro sam. Gdje je kit ubica? Na nekom drvetu, brate. Ne konta. Otključao mi se drugi blok. Bacam ptice. Wow. Imam ručni tank.
tako da ne prilazite. Molim vas. I tu bica leti. Pa logično kad je neko puca. Ok, pucaj. Pa, komšija je si napunio, bravo. Gađaj. Što ovo ne pukne? Što ovo ne pukne kad padne? Ok, komšija, gađaj tamo po sredini. Bravo komšija, bravo komšija. Dobio sam neku raketu i plašt. Šta će mi plašt biti bloga? A, ta raketa kad pozoveš neki broj, vidiš u tom delu će padne raketa. Gdje si ti? Beži liče, imam ručni tank. Ok, da, neko me ubio. Zašto ste me ubili? A kako se zove broj? Evo ga, prosto. Ok, imam granatu, jaj, pušku koja puca poklone. Lol, ja sam pao, lol. Marko, gdje uzmi ovaj poklon? Što ja bacim, da mi šta radi? Joj, nemoj da me ubiješ. Pa ne znam što rade ovi pokloni. Evo, bacio sam tamo kod glitch bloka. Biti boga, mora da uzem... Evo, bacam ja kod glitch bloka, možda i nešto radi. Ako pogodim nekog, možda se nešto stvarno desi. Evo ovaj par. Ljudi moji, moj brat je dobio tiganj i ja sam mogu pravo aktivirati minu. I ja bacam poklone. Šta rade ovi pokloni? Još nije jasno. Legend noob se zove jelik. Šta rade ovi pokloni? Liku sam pola helta skinuo s poklonu. Ti je lik, evo ga. Hoću da ga ubijem, beži. A me lik ubio, majki ti jest. O, nemam pojma. Ne da me ubiješ. Ok, pokloni. Spasite me pokloni. Molim vas pokloni. Pokloni! To je lik imen. Oh my god. Koliko nerviram kada ovako neki lik dođe jake ubijete. Igram ovdje. Dobio sam metlu. I šta je ovo? Dobio sam tiganj i... Liče, šta je ovo? Dobio sam tiganj Neki i... štit. A nije, to kad pojedeš, nešto se desi. Tako da izađu iz ove perspektive i vidiš taj kolač možda pojedeš. Dobro, neki kolači misli da je štit. Ok, idemo u rat. Imamo tiganja i vitez robot duha. Ja sam ga fura i da li sam postao brži, piti boga. A jesi, postao si brži. Oh my god. Imaš metlu sa šiljak. Sa šiljkom. I kako me nova likuša ne udari nisu čima skine mi ne do bog koliko helta. Ja njih udarim sa tiganjem i ništa im ne bude. Čekaj, ti si tu, nemoj mene. Ja sam bro. A ti? Ko je ovaj blok? Neki, pa iz njega dobiješ 2 itema. Ne, liki, ubio me lik. Je li ovo realno? Dobio sam... Imao sam neku pušku i lik me ubio. Koji je ovaj mač? Neki mač, ne znam ni ja bre sve za ovo. Ok, imam ovu vatru. Ja, ovo mi je glava. Imam neku... Ok, ja sam Superman. Ali bukvalno mislim na Superman. U taj kuno ima nešto ovako. Tako ovako moću. Dobio sam suncobran. Šta je ovo liče? A pa ne znam. Ja samo znam za ovu vatru što ja gađam ljude. Viš na sredini neko sunce. Liče, pucam ja nekog. Ja pucam u sredinu. Ja pucam glitch blok. Why? Odnosno zašto? Imam dedni štap, to je jako oružje i imam ovu vatru. A ti si to? A ti uvijek izvini, meni nije pisalo. Pogledaj ovo, šta imam? Marko, Šta? jel ti ovo skida nešto? Nemoj. Ti ovo skida nešto, sam mi reci. Skida. Joj! Nekog legend nooba sam. Ovaj legad noob će me ubije. Legad noob, nemoj da me ubiješ, molim te.
Ok, ja sam skočio da mene ovaj ne bi ubio. Ok, Marko, idemo u osvetu, onom kliku. Legend noobu, ja ga mrzim. Evo ga napada mene. Mršlić. Ok, imam neki otrovni crossbow i u inventaru je još I mrtav sam. super. Stao bi super, šalim se. Ne. Ok, ovaj crossbow ne umem da koristim, tako da neću da koristim i uzet ću ovu vatru. Legend noob. Ovom prilikom ti objavljujem rat. Imam neki... Ja sam isti Prometej, bog vatre. Ok, znači i gađam jednog lika upravo na sredini, izgleda mi da ima Torov čekić. Ok, gađam ga upravo, gađam ga. Ako je ovo legend? Bacam zmije. Super, ja gađam vatrom opet. Ok, kako ne pogađa ovo liko? O, vidi. Fuck. Umri. Ubio sam nekog. Sam ja živ? Jesam. Da, tu si ti. Samo ubijem tebe. Samo znaš, tu sam ja. A jel? Ti si ovaj što gađa bombama. Ne, pa da. Bacam zmije. Nemoj da ih bacaš blizu mene. Će mene napadnu. Znam. Ok, ja sam spreman. Kako da dođem, imam katanu, imam dedin štap i vatru. Ja bacam zmije. Ali neću to upraviti. Ok, ovaj je za 2 minuta blok, ovaj je za 6 minuta blok. Ja sam kod glitch bloka. Ovaj je za 1 minut. Nemoj da budeš u glitch bloku. Ostavi meni ako dođe još jednom za ovaj klip. Odnosno, ljudi, vidimo se kad se... Wow, ne baca zmije, ja bacam sunce. A pitam se gdje su ljudi. Ja ne vidim nikog. Evo likuša. Baciš mi zmije. Ona priziva kišu. I šta nam može s tim? Zmije tvoje za malo da me ubiju. Falila im sekunda. To je jedan duš. Pa ja gađam u Helmis. Helmis B, ja nju gađam. Te je likuša. A ne znam bre, ona čita neku knjigu. Bati mene neko ubija žestoko. Umri. Redni štap. Ubili me. Ništa ljudi, to bi bilo to od ovog klipa, ja sam ste uživali, ako jeste ostavite like i subscribe, napišite mi u komentare ako hoćete još ovakvih igrica poput Robloxa i napišite mi još koju igricu biste voljeli da snimam. Pozdrav!